A dobro, ja neki neki, ja na sad bio su došli, a ona 3 što kući došli, nisam mogu zaspati. Pola 5, malo šire. Ja ne idem u bude, vidite, stvarno sam ja vidio drugo, jednom sam bio ubijeđen na plinu, vratio kod njega. Vijene, ja. Ona asistira. Možda ne valja. Kaže je to asira. Rekao si juče. Uživaj. Oni su tamo časjeri, nema problema. Imamo još dvoje. U redu ima sulio da ima puniči, tamo moraš. Ne može, Mato, vidiš da je problem. Jel živ onaj, kako ime onog dol umečnog, Rasnom, bratu, generalu, bratu, nešto malo tamo, dolazi on kod mene, i čanci, Inđe pa, generala, Rasna, bratu. Kako da on to sve? Ne Rasna. Kada da ga.